Sa mnom je danas prvi put od kada radim podcast, radim online intervju i velika mi je čast i zadovoljstvo da vam predstavim mog velikog prijatelja, velikom u svakom smislu te reči, jer kada ga vidite čovjek je ogroman, ali je velika faca, veliki dasa, veliki dobročinitelj i ja sam jedinac. To sam isto htio da ti kažem, Nemanja, ali rekao, ajde da to ću u nekoj specijalnoj prilici i ne vidim specijalnije od ove u ovom trenutku, ali to ja sam Boga ti jedinac specijalno. i zaista kao od uvek sam htio da imam kao starijeg brata, znaš, kao neko da te štiti i tako dalje. I ti si neka figura mog starijeg brata u životu od kada si se pojavio u mom životu, zaista. I to je stvarno ono od naših razgovora, poruka, podrške i tako dalje. Ono, mnogo ti hvala i dobrodošao još jednom u nizu, zato što će ovo biti jedna od, odnosno ovo je druga od 1000 koje ćemo snimiti, ja se nadam. Dobro mi došao još jednom. E, bolje te našao i sad možemo onako, znaš, ono naše, da se pozdravimo tup u kameru, e to. Pošto da sačuvamo tradiciju, znaš, u ovim danima je, ja mislim, najbitnije da sačuvamo tu tradiciju neku i, pa makar i virtualno ovako je, znaš. Pa da, dobro, pazi, da smo snimali podcast 2005. na primjer, ne bismo Dobro. ovo da radimo. To Znaš, jest, ne to jest, bismo bili da. ovako virtualno i kao, mislim, hvala Bogu da je 2020. i da je napredovao svet ovoliko koliko je napredovao, tako da hvala Bogu da možemo sve to da ispoštujemo. Jesi mi dobar ti, šta radiš, kako si s obzirom na novonastalu situaciju? Da ti kažem, ljudima kad govorim, dosta im je čudno. Nekako sa mnogo entuzijazma pričam o mom raspoloženju. Iskreno ti budem, nikad bolje. Znaš, i baš se sam pronašao neki tempo i balans. I znam da ćeš se da se smeješ kod tog balansa, Da, ali da, da. konačno ja imam vremena da radim ono što sam uvek govorio, ej, da imam malo vremena, šta bi ja sve uradio. I sad sam konačno dokazao sebi da to nije bilo samo onako puka rečenica, kao jedna u nizu, nego da je to stvarno tako. I da sam ja bukvalno bio pretrpan nekim poslovima i razmišljanju i energetski sam bio blokiran dosta u tom nekom materijalnom svetu zbog obima posla i svih nekih planova i tako dalje, gde mi se sada sve onako usporilo, sleglo i skroz je neka druga priča, druga energija, druga atmosfera, drugi planovi, druga razmišljanja, sve mi je drugačije. Tako da, da se vratim na tvoje pitanje, hvala ti, odlično sam, kako sam i ti? Pa sad te slušam dok pričaš, meni se ono stvarno život nije uopšte promenio, s obzirom na činjenicu da ja sam sedeo isto u svojoj kancelariji. Ako ne snimam podcast, onda montiram ili snimam nešto za recimo vlog ili za YouTube. Ali definitivno ono što je najveća recimo razlika je ta što sam shvatio da sam stvarno počeo da se bavim nekim drugim stvarima umesto onim što sam zapravo najviše volao, a to je pisanje. I onda sam shvatio kao, ok, Bravo. vraćam se pisanju. I nekako to provedeno vreme u karantinu, pod znacima navoda, do sada, mi je nekako sve vreme vraćalo kao, čekaj, šta je tebi važno, šta je tebi bitno? Tako, znaš, kao imam ceo napisan roman koji nije video svetlo dana samo zato što sam ja krenuo da se bavim marketingom, da se bavim ovim, da se bavim, znaš, kao, i to je ostalo negde po strani. Tako da mislim da je Znaš dobra šta mi je stvar. zanimljivo? Šta, kaj Jako mi je kažeš? zanimljivo. Rekao, jako mi je zanimljivo feedback od drugih ljudi. Čujem se sad, imam vremena da se čujem sa drugim ljudima i ima je onako jedna univerzalna rečenica. Ti znaš dobro da ja volim te univerzalne rečenice, to su za mene univerzalne istine. To je da ljudi se vraćaju zaboravljenom sebi. Šta to znači? Znači, vraćaju se u svoje stare hobi. Koliko čujem često da ljudi kažu, e, ponovo sam počeo da pišem, da crtam, da slikam, da pevam, da sviram klavir, da šta god sam nekad radio, kad sam bio tipa, nisam još ušao u odraslu fazu života, kad kažem odrasla faza života, to je neke materijalne obaveze koje nas guraju konstantno uvlačeno su u taj cirkus od vremena koje smo sad svi, nadam se, skontali da apsolutno nema smisla i veze. I koliko mi je to zanimljivo, upravo što si ti sad rekao. Znači, ljudi se vraćaju u zaboravljene sfere sebe koje su
su mislili da se više, da više nikad neće isplivati. Znaš. I to mi je toliko drago da čujem. Ja sam ispunjen neverovatnim, baš mi te informacije, to je ono što sam ja uvijek govorio, znaš, ljudi, vratite se sebi, ne gubite sebe, dobijete svoje bitke, gradite sebe i tako dalje. Mislim da su sad ljudi naterani situacijom koja je dosta nesretna kada uzmemo u obzir da su ljudske žrtve, da uopšte nije situacija koja se pocenjuje i tako dalje, ali opet dešavaju se neverovatne stvari. Neverovatne stvari za čovečanstvo, neverovatne stvari za planetu. I to je jedna u stvari, što se ljudi vraćaju sebi, vraćaju se drugačijem razmišljanju, vraćaju se razmišljanju koje nije u okvirima materializma, kolektivne svesti, nego je više okrenuto ka nekim pravim vrednostima, što ja kažem, a to je porodica, to su te neke gradnje sebe kroz hobije, kroz manuelne radove, kroz humanitarne radove, da damo doprinos svi, da nađemo zašto smo na ovoj planeti, da nađemo našu svrhu, da podelimo to s drugim ljudima, da podelimo ljubav, da smo zahvalni. Mislim, sve se sad te vrednosti onako dolaze u prvi plan i neverovatno mi je drago i veliko mi je zadovoljstvo što živim u ovoj dinamici vremena, što sam sad baš prisutan sa mojih 30-ak godina u ovoj situaciji, kad mogu zrelo da onako se poravim dobro sa koronavirusom i sa svim što on donosi, a donosi jedan krizni period koji može da se shvati kao dobar ili kao loš, i to samo zavisi od nas. I stvar je fokusa, kao i sve u životu, i sad ćemo konačno da vidimo od čega smo napravljeni. I mislim da će da ljudi koji su napravljeni od malo čvršćeg materijala da isplivaju gore, a ovi koji nisu će da budu za buduće situacije napravljeni od čvršćeg materijala, jer nas ovakve situacije čekaju kroz ceo život, verujem, na svakih par godina da će se ponavljati. Živimo u najspecifičnijem periodu za čovečanstvo, čekaju nas još mnogo ovakvih promjena, još mnogo ovakvih odluka, još mnogo ovakvih raskrsnica. I mislim da ćemo imati što da pričamo i unucima, da pišemo za buduće generacije. I ovo je, što je jedan dobar moj prijatelj, ti ga znaš, pozdrav za Srkija, kaže, ovo je spektakularno. Ovo je spektakularno vreme sa spektakularnim životom i mi moramo da budemo spektakularni da bi ga tako i shvatili i da bi ga doživali. Jeste, slažem se. Sad kad pričaš, dopalo mi se kad si rekao za kolektivnu svest, zato što nekako kao da nam je zaista stvarno svima ovo trebalo. Da se vratimo, što ti kažeš, da se vratimo sebi za neke stvari koje smo... Jer lako je odložiti kada si u tom nekom haotičnom ritmu, kada treba završiš 500 poslova. Kao, ja mislim, nikad nije bilo teže i nikad nije bilo lakše živeti u 24 sata. Raspodeliti se. Znaš šta? Kolektivna svest, glavno oružje kolektivne svesti je što ti oduzme vreme. Znači, ti kad čoveku oduzmeš vreme i energiju, on nema više, ne može da razmišlja. Razmišljanje je put koji te odvodi od kolektivne svesti. Kolektivna svest je mašina koja je manipulativnog karaktera, koja služi određenoj naciji, koja je zasnovana na idejama granica koje nisu vidne, ne postoje. To je sve i verovanje. Koja je zasnovana na ideji verovanja? E sad, ljudi kada su dobili vreme i kada su dobili energiju, šta se dešava? Dešava se buđenje, prosvešćavanje. Ljudi razmišljaju gde su, ko su, šta su, šta rade ovde i šta mogu da doprinesu. Razmišljaju o stvarima koje su uzimali zdravo za gotovo, o stvarima koje su im bili normalne, koje su im bile svakodnevnice i koje su videli da su to u stvari stvari životne i da su to u stvari prave stvari, i sada zagrliti nekog, popričati s nekim, izaći sa nekim, prošetati najnormalnije, družiti se, sve stvari koje smo nekada uzimali zdravo za gotovo, sad ćemo da uzmemo sa mnogo više emocije, sa mnogo više ljubavi, sa mnogo više zahvalnosti. Ja ovo gledam kao u religiji post. Znači, to je jedna dobra paralela koja ja konstantno objašnjam ljudima. Ljudi, post religijski je najbolji psihološki alat koji postoji. Znači, on nam zabranjuje u neku ruku sve stvari koje nama
su lako dostupne, a čine nas sretnim. Međutim, kad je nešto lako dostupno, to mi previše konzumiramo i jednostavno se adaptiramo i ne čini nas više koliko sretni. Na biohemijskom nivou, na filozofskom nivou, na kom god hoćemo to da objasnimo. E, i onda kaže ovako, ok, nema više toga, post. Znači, moraš da jedeš na taj i taj način, da razmišljaš na taj i taj način i da po ovim principima deluješ, ali vremenski period, znači, posle određenog vremenskog perioda, ti kad ponovo radiš te stvari, tebe te stvari čine mnogo sretnijim, mnogo si zahvalniji na tome i to je kako treba se shvati ova situacija. E sad, možeš da zamisliš kako je, evo, da isto ovo radim uživo. I kao ti i ja, da se zagrlimo kao ljudi, da bacimo pet jedan drugom i da odemo posle toga na pivo. A pre da sam te pitao, pre mjesec, dva, mislim, šta je, to je ono normalno i tebi meni. A evo sad kad pričamo o ovome, naježim se. E, to je u stvari ovaj post, to je u stvari ova krizna situacija, to je u stvari samoizolacija i mislim da će nam sve ove male sitnice biti stvari koje će nam, kad se završi ovo, ćemo se ježiti od uzbuđenja, od osjećaja, koje ćemo biti mnogo sretniji, mnogo zahvalniji i nadam se da ćemo ovde zapamtimo kao jedna velika lekcija i na taj način da nastavimo života, ne ponovo da ulazimo u jednu ravnodušnost, u jedno shvatanje života zdravo za gotovo. Mislim da konstantno moramo da se podsjećamo ovoj situaciji, da pogotovo kad završi, da vidimo šta nam je donela i koliko nam je odnela, da napravimo plus i minus, odnela u smislu ljudskih života, ljudskih žrtava, koja je najveća žalost što lekcija mogla da bude ovakva. Ali opet ja kažem, koronavirus je, ko zna šta se dešava iza kulisa. Ja sam danas primio informaciju u isto ovo vreme, vest 2019. februar, kaže, gripa je odnela 48 života za dve nedelje. 122.000 ljudi u Srbiji je zaraženo bila. Prošle godine, u ovo vreme, u februar. Ti to nisi znao, tako? A za 10 godina kad ti kažem koronavirus, značiš. Da. Kapiraš mi sad, o čemu ti pričam. Tako da, ko zna šta se dešava u pozadini iza, ali šta god da se dešava, mi moramo da izvučemo iz ove situacije neverovatnu poruku, koja je zahvalnost, koja je ljubav, koje su male stvari, koje je vraćanje čoveka na onaj restart, na ono manuelno podešavanje, gde su važne prave vrednosti, gde su važne koliki doprinos donese čovečanstvu, narodu, kakav trage ostavi za ovog života, a ne neke materijalne stvari, imaginarni poslovi, verovanja u bilo kakve stvari koje su nametnute, da li od strane države, da li od strane religije, zakona i tako dalje. Mislim da posle ovoga će svet biti mnogo bolji, da ne pričamo o ekološkoj strani, o planeti Zemlji, o zdravlju planete i mislim da će čovečanstvo da izvuče, verovali ne, ali najbolju poruku do sada. A kako misliš da, recimo, kako možemo da osiguramo da se stvarno izvuče ta poruka, ta lekcija, da se ne vratimo u ono staro, jer mislim, vidim u kom pravcu ideš i donekle se slažem, kažem donekle, zato što imam iskustvo već za vreme poplava u Obrenovcu i znam kako su se ljudi podržavali narednih nekoliko meseci, čak i nekoliko godina se pričalo zaista o tome, ali to se potpuno zaboravilo i nekako se opet nastavilo u tom haotičnom ritmu. Kako možemo da napravimo, mislim, kako se pravi prevencija u odnosu na to da moramo da izgubimo živote, da moramo da izgubimo domove, da moramo da izgubimo poslove, da moramo da napravimo, zašto moramo da napravimo veliki gubitak da bismo shvatili? Da, šta misliš, šta možemo... Znaš šta, imaš dva pitanja, odgovor na prvo pitanje je jedan sjajan psihološki alat, a to je, ja sam već pričao o tome, ti to dobro znaš, pismo budućem sebi. E sad treba napisati pismo budućem sebi. Ti i ja možemo da razmišljamo malo u budućnost, da se izuzmemo iz trenutka i da kažemo, ok, aha, posložit će se stvari tako i tako. I sad smo mi već anticipirali do tog trenutka kad mi zaboravljamo da je ovo sve bilo. Znači, mi smo otišli toliko daleko u budućnost. E sad, iz te situacije, kad si već bio tu,
kad imaš moć da se transportuješ u tu budućnost, da vidiš kako će biti, pošto si već ti prošao sa poplavom to, prošli smo i sa bombardovanjem svim, e sad je vreme da se vratimo u trenutak, da se ti vratiš u trenutak poplave i ja u vreme bombardovanja, šta god nam je bilo ovako strašna situacija, i da napišemo pismo jedno sebe, koje će da glasi ovako: slušaj, sad ti je tako, tako i tako, zaboravio si na te i te stvari. Svaki put hoću da pročitaš ovo pismo jednom godišnje, taj datum, pošalji sebi mail da ti stiže svake godine, da vidiš šta je u stvari bitno, šta si naučio u ovoj situaciji. Ovo su ekstremne situacije koje te uče jednu stvar, a to je šta je bitno u životu. Ti ćeš to da zaboraviš, kao što ti rekao, neki ljudi će zaboraviti posle nedelju dana, neki posle 5 godina, ali pismena forma ostaje. Pismena forma u datom trenutku koji je sada odjekuje koliko god hoćeš godina, dok smo živi. Znači, čitajući pismo budućem sebi, mi se podsjećamo na lekcije koje smo naučili. Ako to ne uradimo sad, to će biti ispričana priča koja će se pamti svaki put od prethodnog pričanja. Tako funkcioniše istina, tako funkcioniše naša memorija. Naša memorija po psihologiji funkcioniše ovako. Znači, ti i ja doživimo neki slučaj. I ti i ja. Isti. Posle 2 godine se prisetimo tog slučaja. Znači, nama fali, recimo, 20% toga šta se stvarno desilo. Zaboravili smo. I mi tih 20% naš mozak podsvesno upotpunjuje sa određenom situacijom i okolnostima. To mi podsvesno radimo. I onda prođe još 2 godine, ti i ja ponovo pričamo o tome i sad nam ne fali 20%. Sad nam fali 40%. A naša memorija funkcioniše tako što mi kad pričamo, sećamo se zadnji put kad smo pričali. I pričamo 5 puta i ti i ja posebno, naš mozak gradi informacije koje su deo tog događaja. I posle 5 godina se sastavimo i ti i ja pričamo skroz drugu priču. Skroz drugu priču za isti događaj. Tako funkcioniše istina, tako funkcioniše memorija. E, da bi to preupredili, mi napišemo pismo budućem sebi koje će da glasi: znači, evo, istina, realna situacija, kako sam se osjećao, na što sam sve bio zahvalan, šta mi je donala samoizolacija, šta me je odnela, šta mi je pokazala, šta me je naučila i šta hoću da pokupim kroz ceo život da imam kao alat. Kroz ceo život hoću ovo da nosim. Hoću da nosim ove lekcije. Ako ih izgubim, proveo sam, koliko god budem u izolaciji, totalno potrošio sam vreme. Ako ne izvučem lekcije iz ovoga. Iz ovoga treba svi da izađemo čvršćeg materijala, bistrije svesti, probuđeni, sa razmišljanjem o nama i o našoj svrsi i o našem postojanju i sa razmišljanjem kako mi pravimo doprinos u ovom životu. Šta će iza nas da ostane, šta ćemo mi da damo, a ne samo da primamo. To su 5 stvari koje mi moramo da ponesemo kao lekciju iz ove krizne situacije. Kad god da se završi, sutra ili za 5 meseci, mislim, što duže da potraje, to će nama vreme stavljati više na test. Naše mentalno zdravlje, naše fizičko zdravlje. Ja već sada vidim koliko su ljudi već postaju anksiozni. Ta anksioznost vodi u depresiju, depresija vodi u pad imuniteta vodi u koronavirus. Tako da, mislim da je pravo vreme biti jak, naoružan alatima o kojima mi sad pričamo ovde i pričat ćemo. I mislim da je pravo vreme za promenu razmišljanja kompletno u svesti i mislim da je pravo vreme okrenuti se sebi, naći neverovatan mir koji je u svima nama, malo upoznati sebe, popričati sa sobom. To je, mislim, najbolja stvar na svetu, da ti prvi put vidiš ko si i šta si i da imaš vremena sa sobom da radiš na sebi. Tako da svašta nam nešto donosi ovo. Jeste, da. I to je ono što si rekao, kada smo počeli da pričamo, kad si rekao kao, da imam vremena. Sad konačno imaš vremena i konačno možeš da se okreneš ka stvarima koje želiš, ali kako, recimo, šta radiš ti sada dok si u izolaciji? S obzirom da znam da ti je, svaki put kad pričamo telefonom, čujem teretanu u pozadini, pričaj, radim, ne, opušteno pričaj. Znaš, kako si sada, mislim, velika je promjena u smislu, išao si svaki dan, ti voliš i da izlaziš, aktivan ti je život.
I kako sad izgleda vraćanje u prostoriju i kako u stvari, sad kad razmišljam, hoću da ti kažem u stvari, ne mislim samo da su, da je ljudima bio problem vreme da se suoče sa sobom, nego i strah. Jer šta ću kada, šta ću kada budem znao ko sam? Jer onda imam odgovornost veću, mnogo veću. Bravo, da. Nisam razmišljao na taj način, ali sad mi se otvorilo. Vidi, znaš šta je fazon? Fazon kod kolektivne svesti je komforna zona. Znači, tebe komforna zona, ne susrećeš se sa strahom. A strah je upoznati sebe. E, ali kad sam rekao, izvini, kad sam rekao kolektivna svest, kad sam rekao kolektivna svest, mislio sam na to da toliko ljudi je žudelo za tim kao mrzim moj posao, ne volim, hoću da imam više vremena za sebe. To se ponavlja, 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 da smo sada doveli ceo svet u situaciju da su svi kod kući, zato što moraš da budeš kod kući. Na to sam mislio kad sam rekao kolektivna svest. Prebacio sam mi se malo pre na državu, na religiju, ali to mi je bilo kao, sad kao moramo, sad smo saterani uz zid, kao ne možeš sada... Kao, da, ipak sad nemam vremena, kao. Da. Neverovatno vreme. Neverovatno vreme. Što ti kažeš, neko te stavio ovaj, da moraš da budeš tu gde si, da miruješ, i ono, ajde vidimo šta će se desiti. Bukvalno, kao, ja sam dosta se priča naslušao iz zatvora. Iz zatvora su priče uvek, to je ono što ti ja kažem, univerzalna rečenica. Imao sam toliko ekstremnu priču, sam poslušao jednog prijatelja, kaže ono ovako. Ja sam proveo, ne znam, par meseci u zatvoru. Sad pričam o tim lakšim slučajima. Kaže ovako, ja sam toliko dubokog verovanja da je to nešto najbolje što mi se desilo u životu. Da ću ja sinu svom da sredim da ide nedelju dana u zatvor. Ali ono, a čovjek najozbiljnije priča. I onda kad sam ušao malo u dublju tematiku toga da vidim šta je on doživio u zatvoru, isto ovo što mi sad doživljamo u kriznoj... Sad sam htio da kažem, ne treba da ga šalje u zatvor. Ne treba. On se prvi put suočio sa sobom. I prvi put je otkrio sebe. Upoznao sebe, upoznao svoju svrhu i sa takvim razmišljanjem i promenom postojanja, on je izašao u slobodan svet, gde je bio zahvalniji, pun ljubavi, nađen i snađen sa svojim svrhom i sa svojim životnim putem, i on je pregazio život. U materijalnom smislu, u duhovnom smislu, u svakom smislu. I on kaže da mi nije bilo tog zatvora, sad sam uzeo paralelu sa zatvorom, ovo je malo ekstremno, ali kaže, ja ne bi živeo dana svoga života zato što me zatvor vratio sebi i trenutku. Ja sam bio ili razmišljanjem u prošlosti, kako je bilo nekad dobro, kako je, ne znam ja šta je bilo nekad pre 3 godine na moru, ili budućnosti, rešavanjem problema, analitički mozak, kako će sutra računi, porodica, posao, blablabla. I kaže, nikad nije bio tu, i nikad nije bio u trenutku, i nikad nije bio sa sobom. Tako da, dobra je paralela, jeste malo oštra, ali mislim da ima poente skroz. Pa kaže, sinoć sam čuo tu rečenicu, kaže, kao čovek ima dva života, a to shvati kada shvati da ima samo jedan život. Da, nevjerojatno, da. Znaš kao, to je to Dala stvarno. To je stvarno to. Kako da se spreči, malo pre si super stvar rekao, to je anksioznost, depresija, pad imuniteta. Kako da ne dođemo do toga? Šta je ono što bi... Mislim, pitao sam te šta ti radiš, ali kao šta je... Šta bi bio neki kao univerzalni savjet stvarno za sve koji sad slušaju, koji su u zonu, znam, ali kao već sam odgledao sve serije i šta da radim sad, znaš? Evo vidi ovako, prva stvar što ja kažem, ne gledajte vesti. Ne gledajte medije, ne gledajte vesti. Gledajte ih u smislu informacije šta se dešava sa pravilima, ali dalje od toga nikako. Druga stvar, ja sam u svojoj kući zabranio da se priča o koronavirusu. Moć reči i moć razmišljanja su neverovatne. Neverovatne. Naša cela atmosfera u ovom periodu je misao koja ide ka virusu i koja ima negativnu konotaciju, koja nam reorganizuje ćelije na katastrofa nivou, koje će da okidaju genetske bolesti, koje će da nas menjaju biohemijski, neurološki. I to je nauka dokazala, to ne kažem ja.
Tako da, prva stvar koju mi moramo da promenimo je fokus. To je najbitnije u ovoj situaciji, promeniti fokus. Biti svestan lošeg fokusa koji je danas koronavirus, koliko je života odneto, koliko u Americi mrtvi, koliko u Italiji, koliko u Španiji. Znači, nama su to nepotrebne brojke koje nas opterećuju, prave nam stresnu atmosferu. Stresna atmosfera nam uvodi naš organizam u taj borbeni mod koji nas očuvava, okidamo loše gene, pravimo loše proteine, imat ćemo jako veliki problem sa imunitetom. Ono što mi možemo se fokusiramo je da pomognemo sebi, da istim tim mislima i rečima pomognemo sebi, da se usmerimo na sve pozitivne stvari ovoga, malo pre smo govorili o tome, i da na taj način se mi borimo protiv koronavirusa i da to bude odgovorna jedna borba, gde ćemo mi da se usmerimo mislima, razmišljanjem, rečima prema nama u smislu koji je pozitivan, koji ima neku emociju iza te pozitive, a ne samo gledanjem vestima, pričanjem o koronavirusu i koliko je umrlo ljudi danas na svetu. Mislim da nam to ništa neće doneti, ne možemo da promenimo to. U stvari, da kako možemo na ovaj način, da ne pričamo o tome, da mislimo skroz nešto drugo. Jer je to jako bitna stvar. Da, da. A treća stvar koju bi ja preporučio ljudima u ovoj situaciji, to dosta prijatelja sam preporučio i preporodili su. Ono što je veliki problem je kad čovjek ima mnogo vremena i kad nema obaveze. Ja sam gledao dosta ljudi koji su se materijalno obezbedili, koji su napravili fantastične stvari u materijalnom smislu u svom životu i postali su, što ja kažem, gospodari vremena. To su ljudi koji imaju ceo dan, koji mogu da ustanu kad hoće, da legnu kad hoće, a koji ima cash flow je neverovatno. Svi ljudi koji ja poznajem, koji su postali gospodari vremena, su upali u depresiju vrlo brzo, iz depresije su se razboleli i morali su da pronađu sebe skroz drugačije, da razmišljaju da bi se izlečili. Ono što je glavni problem sada je vreme koje vam je dato, na koje niste navikli. Dosta ljudi gledam koje neverovatne stvari, izležavaju se u krevetu, jedu čips, gledaju serije, igraju igrice. Ono što ja savjetujem tim ljudima, osvestite gde to ide, pre ili kasnije. Ide ono što smo rekli, u anksioznost, u depresiju, to slobodno vreme koje nije iskorišćeno dobro radi. Zašto? Zato što nemate progres, zato što ste u nepoznatom, ne znamo kada će se ova situacija završiti, zato što ne doprinosite ni svetu, ni sebi. To su osnovne, tri osnovne potrebe od šest, što kaže Tony Robbins, koje nas čine sretni. E sad, da bi izbegli to, mi moramo da se zaposlimo i da se uposlimo. Kako ćemo to? Napravimo ujutru plan obaveza. Svako jutro prvo što ustanemo je napravimo šta danas moramo da ispunimo. Nit želim da budete zarobljeni u rutinu. Nit želim da budete programirani. Daleko od toga. Želim da budete produktivni, kreativni, da dobijate svoje bitke i biste ponosni na taj dan. Garantujem dobar osjećaj, garantujem osjećaj sreće, garantujem zdravlje, nikakvu anksioznost, nikakva depresija. Popunite vaš dan sa stvarima koje ste uvek hteli da radite i koje nikad niste imali vremena. Da li je to spremanje kući, da li je to trening, da li je to šetanje u sobi, da li je čitanje, gledanje nekog filma, serije. To moraju da budu zadaci koji ste vi da pobeđujete. Opet kažem, znači, ako nešto ne uradite, ja ne uradim pola mojih zadataka, znači, u stresnoj situaciji ja da se stresiram, to je dupla negacija, duplo loše za naše zdravlje. Nagradim se za svaku stvar koju sam dobro uradio i zadatak. Jako je bitno sad nagrađivati sebe, uzimati te pobede, prisvajati ih, to su moje pobede. Treća stvar je što jednostavno ja koliko zadam sebi vremena, ja ne stignem. Ja sam otkrio sebi, to je, ja sam umro od smeha pre neki dan. Rekao sam sebi, čovječe, pa ti nikad u životu nećeš imati vreme. Ja i sad nemam vreme. To je neverovatno. Evo, u 9 mene zove neki drug, hoćeš se čujemo? Rekao, može sutra, nemam vremena.
On mi umro od smeha, kaže, kako nemaš vremena, šta radiš? Rekao, ne bi verovao šta radim sve. Rekao, nemam vremena, sutra se čujemo, zapisat ću, odvojit za tebe sat vremena, koliko treba, ali danas sam popunjen skroz. Tako da, jedna komična situacija i mislim da je rješenje za sve ljude, da me poslušaju, verujte mi, ovaj alat uspeva. Planirajte vaše vreme, sada je bitno to da naučite. Ako ponesete ovaj alat u život koji će se desiti posle korone, a desit će se, postaćete uspešni, postaćete ostvareni, postaćete bolja verzija sebe, postaćete više poslovni, više odgovorni, postaćete bolji za zajednicu jednog dana, za ženu, za decu i tako dalje. Tako da, to mi je osnovni alat koji bi preporučio ljudima u ovoj situaciji, zapisujte šta treba obaveze, šta treba da se uradi tom danu. Svako jutro zapišite obaveze. Da li su to 2 ili 22, nebitno je skroz. Ne opterećujte se ako ih ne ostvarite, nema veze i to se vežba isto kao trening. Sve je trening u životu. A ono što ostvarite, uveče pročitajte i nagradite se. Jedan veliki osmeh na licu, stavite i recite, evo ovo sam završio sve, ne mogu da veram. Ja sam 100 puta produktivniji sada nego pre koronavirusa. Sad se zapisujem stvari. Upravo da ne bi ušao u to da uzmem sebi za zlo 3 sata što sam ležao i u telefonom išao po Instagramu. Loše bi se ja osjećao. A ne čovjek od 18 godina koji treba svašta još mentalno da prođe, da očvrsto napravi karakter i tako dalje. Taj čovjek će lako ući u depresiju i provede li tako 3 dana. Da, da. Tako da ja mislim da je on najbitniji alat. Ja sam sad obrisao i TikTok i LinkedIn i razmišljam da se skroz skinem sa svih društvenih mreža, jer kao ono, neću da mi odlazi vreme za to. Mnogo mi se dopada ovo što si rekao, da zapišemo. Ja koristim aplikaciju, ne znam, jesi u aplikacijama ili si u ovako pišem papir? Šta ti misli, ja sam old school. Ti si old school. To do aplikacija. Znači, najjača aplikacija na svetu. I bukvalno, hoću da uđem ovako, za današnji dan, znači 26. mart, bravo. I imaš sve i kad klikneš ono ostane ti sačuvano da, jer ja sam pisao na papiru i onda bacim papir i onda, a ovu aplikaciju volim jer mogu da je vratim i da vidim šta sam sve uradio, ono kad osjećam kao da nisam dovoljno stvari uradio toku ove nedelje i onda uđem kao, aha, ima ih. Ali najzanimljivija stvar je kada mi kažeš gospodar vremena, a ja gledam Doktor Strange-a koji čuva kamen vremena na majici. Da, time stone. Moramo da pohvalimo tu majicu. Da, majica je fenomenalna, ovo inače nije print, ovo je naslikano, unikat majica, obožavam kad je nešto unikatno i kad je nešto onako, meni je drago, ima neku moju poruku koju ja šaljem. Gde mogu da naručim tu majicu? To sam te pitao. E, majice Toster na Instagramu, žena je umetnica koja je odlučila se na jedan potez koji je onako van vremenske, to je da slika po majicama i to slika custom made, znači šta god hoćeš, ona ti naslika, ja ovom je već druga majica. Prva je bila u nekom ono fazonu, neki tigar što se uspinje, japansko sunce, imam ja tu simbolika. Ja sam čovjek koji se ne tetovira, ali tetovira se na majicama, izgleda i po zidovima, znaš. Tako da, eto i moja neka tetovaža i super mi je to kad neko ima neki lični pečat, kad je neko unikatan i to mi je odraz karaktera, znaš, kad se ne uklapa u sve što mu se pruža, to jest što mu se daje, nego ima nešto svoje, znaš. Tako šta da je tvoj lični pečat? Moj lični pečat, pa znaš šta, otkrivam ga polako. Moj lični pečat, ja imam neku svrhu kao što imaju svi. I mislim da sam mnogo mlad da bi ja rekao šta je moj lični pečat, šta je moja svrha za sad. Ja vidim moj neki put kroz neku maglu i ta magla je sve ređa i sve više vidljivija. Sad, šta će meni život doneti, onako, mnogo veliko uzbuđenje kad pričam uopšte o tome, zato što sam veliki entuzijast, znaš. I mislim da su neki znakovi pored puta da se krećem u pravom smeru i to mi je dovoljno za sad. E sad, pričat ćemo možda za 10 godina, pa ću ti kažem, moj lični pečat i moj lični put je da uradim to i to, znaš. Ali mislim da sam u pravom smeru krenuo da otkrijem to. Ali koliko mi je ovo inspirativno što sad pričaš, a ono kao
Ovo kaže čovjek koji ima veoma uspješnu firmu, koji je profesor na fakultetu, koji je uspješan personalni trener, koji pomaže drugim personalnim trenerima da uspeju. Kao, mogu si 6 pečata da kažeš, znaš, iz nečijeg ugla. I mislim da je to jako važno mladima da shvate da je ta potraga za svrhom, za dubinom, za to, da to traje. I da je sasvim u redu ako imaš 23 godine, ili 25 u mom slučaju, pričamo o sebi u ovom trenutku, i kao sasvim je okej da si uradio, da nisi još uvijek siguran šta je to. Znaš, kao, to je sasvim okej. Kao nije smak sveta. To je neverovatno, ja ne mogu ljudima da objasnim da Nemanja Milović da priča sa Nemanjom Milovićem od pre, ajde samo da kažem 4 godine, ili čak 3, da je to skroz drugi čovjek. Skroz drugi čovjek i možda ne bi mogao 2-3 rečenice da popričam sa tim čovjekom. Neverovatno šta godine i šta neke iskustva koje su velike, to su te životne raskrsnice, kako formiraju tebe kao karaktera, kako da formiraju razmišljanje i kako se to menja iz godine u godinu. I ja kad pričam sa mladim ljudima, ja uvijek kažem, čekaj polako, vidjet ćeš kad prođe par godina, biće ti jasnije mnogo stvari, uopšte sad nemoj se opterećuješ. Znači, probaj, ono što ja kažem mladim ljudima, nemojte napraviti istu grešku kao ja. I greška je bila što ja sam tek sa 26-27 godina prvi put počeo da živim. To je ono malo pre što si rekao, Dalaj Lama, čovjek ima dva života dok ne shvati da ima samo jedan. Kako sam ja otkrio da živim? Otkrio sam prvi put trenutak. Znači, biti u trenutku, biti postojan, bivati u datom trenutku. Ja pre toga sam bio opterećen prosto, vreme mi nije dobro namešteno bilo, kao i svakom mladom čovjeku. Znači, bio sam ili u prošlosti ili u budućnosti. Živo sam haotičan život koji je jedna velika mašina mog nerazmišljanja ili razmišljanja gde ću kuću i za godinu, dve, tri, ili sam bio u prošlosti koji mi je bio odbrambeni mehanizam da se izbavim iz nekih teških trenutaka. Tipa, ali je bilo dobro prošle nedelje u izlasku ili u ne znam ja gde na moru i tako dalje. U trenutak nisam proveo u trenutku. To je onako sad vidim da je dobra i rečenica. Nova je dobra rečenica. Da, trenutak nisam proveo u trenutku. Prvi put sam to uradio, tipa posle jedne ozbiljne situacije, ozbiljne raskrsnice u životu, gde sam otkrio konačno taj trenutak i rekao, pa čoveče, ja prvi put u životu živim. Tako da moj savjet za mlade ljude je apsolutno otkriti trenutak, doživjeti ga, emotivno se obojiti koliko god možemo time, zapisati po neku stvar koju ćemo se sećati dobro i ne razmišljati toliko o nekim našim putevima jer će se oni sami pokazati vremenom. Ono što Gary Vaynerchuk, jedan od mojih onako ljudi koje ja pratim, uvek kaže mladim ljudima, a to je vezano za posao, on govori, ali generalno i u životu je strpljenje. Strpljenje, znači biti u trenutku, nemojte ako ste u srednjoj školi govoriti jedva čekam fakultet, ako ste na fakultetu govoriti jedva čekam da radim, ako ste single da govoriti jedva čekam da se oženim. Ne, sve doživite sada. Jer ćete, kada to sve postignete, govoriti unazad isto tako kao što ste govorili unapred. Jao, ali je bilo lepo na fakultetu, jao, ali sam se proveo u srednjoj školi, jao, ali mi je bilo dobro dok sam bio single. Znači, to je ključ što ja mogu da dam mlađim generacijama i kažem, čekajte, nemojte napraviti istu grešku kao ja. Živite sada, budite zahvalni na tome, probajte emotivno doživljavati ovaj trenutak kojim smo sada, i to je ključ, to je ovaj Dr. Strange. Znači, to je time stone. Time stone je sada. Mi kad imamo sada, mi koristimo prošlost i budućnost kao alate. Prošlost je alat da nas emotivno oboji pozitivno. Ja zapisujem moje prošle lepe trenutke, imam dnevnik jedan, koji ja vizualizacijom mogu da se vratim u prošlost i da moj mozak ne poznaje dimenziju vremena i dimenziju prostora. I ja mogu iz tih prošlih iskustava da budem tu kao da je to sada. I ono što je moj cilj iz toga je da se emotivno bojim isto kao u tom lepom trenutku. Znači, to je alat koji može da se koristi. To je ovaj time stone.
A budućnost koristim da napravim iz nepoznatog nešto što je mom mozgu poznato. Da napravim mapu kojom ja idem u budućnosti. Da napravim približnije isto, da se emotivno obojim iz neke budućnosti koju priželjkujem i koju mislim da je prava za mene. U tome je u stvari ovaj Marvelov junak, Dr. Strange, to on simbolizuje upravo znači korišćenje alata koji se zove vreme, da li prošlo ili buduće. Ono što mi treba da znamo da je najmoćnije u sadašnjem trenutku. Kada osvestimo ovo, onda ćemo moći da se igramo sa prošlim vremenima, sa budućim vremenima i to je tema za neku drugu priliku, ali je mnogo, mnogo moćna stvar i baš volim što mogu da pričam s tobom o ovome, jer znam da me ti dobro razumeš kad pričam ove stvari. Sad sve ovo što si ispričao, apsolutno se slažem, pogotovo rekao si za karakter, da mogu, kako se gradi karakter, i želim samo da kažem da oni koji nisu odgledali prvu epizodu, mnogo smo pričali o tome kako si izgradio karakter, kako ti je deda pomogao dosta u tome, mnogo je dobra priča. Nekako mi to ostalo, ono, zapamtio sam kao, aha, znaš, i kad nekog god pomene karakter, ja ispričam tu tvoju priču, znaš. Da. A vidim tu i knjigu Gary Vaynerchuka, koja je to? Imam ovdje svakakve neke knjige, čekaj da imam što sam. Jel to ova? Ovo je S. Gary V. Ovo je klasična knjiga od Gary Vaynerchuka. Ja imam na engleskom, brate. Ja na engleskom, sam čitu u Americi. A ti si čitu u Americi to? Pa da, ovdje tamo sam i kupio. Ja volim njega, Gary je veliki vizionar koji ima jednu stvar koja mi je, koju sam zapamtio i koju prepričavam skroz. Gary Vaynerchuk je prvi čovjek koji je rekao ovako, ja uopšte ne gledam kontent. Mene ne zanima, to mi je treći plan. Kontent me ne zanima toliko, nego šta ja radim? Ja gledam feedback od društva kako reaguje na kontent. Šta to znači? Evo sad ovaj podcast, ja ne gledam podcast, nego uđem u komentare. I ja gledam kako ljudi reaguju na kontent i prema tome pravim prognoze i vizije za budućnost. To je onda vrlo, ako je fokus na tome, to je vrlo lako da se napravi. Ako vi ste fokusirani na kontent i ne gledate šta on donosi, kako ljudi reaguju i tako dalje, vi ćete propustiti celu poentu. Da, da. Tako da je fenomenalna stvar osvestiti tako nešto i hvala Gary Vaynerchuku što pravi nove, on je trendsetter, pravi nove trendove, bukvalno sa jednom izjavom koju da i on tako namešta budućnost. On je ultimativni Dr. Strange poslovni, jer kad on kaže uložite tu i tu u sportske kartice, znači sad ljudi zbog te njegove rečenice ulažu u to i on napravi ceo biznis zato što je jednom rečenicom rekao. On usmerava ljude, on pravi budućnost i svakemu čast. To je Gary Vaynerchuk za mene. Gary je strava, Gary je baš strava. Baš mi je strava sad kad sam vidio tu knjigu i ja još imam na engleskom, a nije dogovoreno. I ono kao, znaš, ali to sam... Ja sam htio da ti kažem o tom sinhronicitetu, sad kad si rekao kao da ti je drago da možeš da pričaš sa mnom. Bukvalno sedim, pročitao sam već 4 knjige od kad smo u izolaciji, koje je 6-7 dan možda, ili tako? Ti gutaš knjige, svaka ti čast. Ja baš volim da čitam, stvarno. Čekaj, sada... samo da te pohvalim. Ajde. Čekaj, samo te pohvalim. U prošlom podcastu moram da ponovim to. Ja sam rekao jednu stvar iza koje stojim i dan danas, a to je da si ti bolja verzija mnogo mene. Da ja sa 25 godina i ti sa 25 godina, ti bi vidio koliko si ti bolji u svakom smislu od mene. Tako da svaka ti čast, samo nastavi tako i kad mi ti kažeš procesom 4 knjige u karantinu, a ja čitam onako sukcesivno 4, nisam još pročitao skroz nijedno do kraja, pobedio si mi u mojoj 31. godini, tako se da svaka ti čast. Hvala ti, stvarno. Svaki put kad mi to kažeš, to je ono što sam ti rekao na početku, figura tog starijeg vrata, je ta što to nesebično deliš sa mnom svaki put kako se osjećaš. Mnogo ti hvala. Pa sad, šta sad da ti kažem, sad kad mi ovako nešto kažeš, znaš kao? Možda mi kažeš samo na zdravlje, vrata. Na, živeli, živeli. Živjeli. Pričao sam ti o sinhronicitetu i bukvalno sedim i razmišljam kao koju narednu knjigu da čitam, kao ne znam šta ću, i hoću i krenem i čitam Michael Brown Proces prisutnosti i sad si pričao o trenutku. Čekaj, kao... gledaj ovo, je li to ova knjiga ovde? Brate, čekaj, sad mi je ovo previše, brate. E, pa šta da ti kažem? Sad je ovo, naježio sam se ceo bukvalno. Verujem ti, brate, verujem ti. Strašno, strašno. Čekaj.
Mali je ovo svet, da, ovo je... Nije ovo slučajnost, znaš, ja ne verujem više u to, sve se dešava, Znaš da ne mogu da verujem sad, majke mi, znači bukvalno sad stojim u šoku. A nije šta prvi smo put. Pre neki dan? Da, čekaj, šta smo pre neki dan? Hoćeš da izvučeš tu knjigu? Podsjeti me. Evo, ja ću ti pomognem. A, kod izuzetno guma, da, čekaj. Gde mi je kod? Aha. Moram ja da kažem da bi se prebacio na mene, to je to? To je to, da. I uopšte nismo ni tad pričali, ti ja nismo ranije pričali o kodu izuzetnog uma. Ne. Nismo. I pričamo, sad smo tad smo se dogovarali za podcast. I kao... Za podcast. Da, kao nešto sam ja izbacio, vidiš šta čitam. I ti si rekao samo ono kao, evo ga, pročitao, brate. Da, neverovatna knjiga, neverovatna. Da, mnogo dobra stvar. Ajde da pređemo, ne, hteo sam još nešto da ti kažem. Reci šta hoćeš, imam svo vreme ovog sveta. Ali kad si rekao... Da, danas sam zapisao četvrtak, podcast Ivan Kosogor i ostavio sam od ovoliko obaveza, znači na ovoliko, 2-3 sam samo i podcast tvoj, tako da danas imam... Danas sam imao 4 stvari. Broj 1 stvar, podcast Ivan Kosogor. Wim Hof disanje 15 minuta vođeno, Joe Dispenza 30 minuta meditacija i trening. I tvoj podcast. Znači, to su 4 stvari koje ja imam danas da obavim. Evo ga, treću stvar obavljam, posle toga je trening i ja sam uzeo nagradu moju i ponos da sam obavio sve 4. Mislim da tako stvari da funkcioniš. Ali treniraš uveč ili ujutru? Kad praktikuješ? A znaš šta, ja sam navikao uveče, zato što sam bio sportista, navikao sam tako, moji su treninzi bili uveče konstantno, više volim uveče da treniram, ali iskreno ne pitam se često. Ne pitam se često, nego treniram kad mogu, pogotovo u normalnoj situaciji. Sve do sad. Sad mogu da biram, ali sad, evo kažem ti, ja prve neki dan sam trenirao do 12:30 ujutru. Nisam stigao, a nisam teo da propustim to. Ja neću da gubim. Znaš, to je takmičenje jedno samo s ovom. I uzao sam tu pobedu, onako, sa velikim ponosom. 12:30 završio trening, tuširanje i spavanje. Tako da, mislim da ni sad nemam vremena, ali odmah posle ovog ide trening. Strava, ali kad mi kažeš da nemaš vremena onoga od kuće, znači to mi je vrhunski. Hoćemo da pređemo na pitanja ljudi sa Instagrama. Da prođemo kroz neka. Može, šta god. Dobro, ovde smo ostavili. Zaboravio sam bre koliko uživam u podcastu sa tobom, čoveče. E, ali pazi sad, ovo je hvala ti, takođe, veoma. I ovo je super prilika da samo malo pustimo bubicu o onome o čemu smo pričali, a to je da krenemo na nedeljnom nivou kad se završi cijela ova situacija, a to je da malo više objavljujemo naše razgovore i da to bude neki dodatni vid podcasta, ali kada ćemo obrađivati teme koje su kao, na primjer, 12 pravila života, definitivno nemamo u ovom podcastu vremena da pričamo o 12 pravila života, ali ja... Jordan B. Peterson. Jesi tu ovo života? Što mi je ti što? Da. Znači, samo da preporučim ljudima, to je knjiga koja je moja preporuka, pogotovo za ovakvu situaciju. Ona je ovako izgleda i to je jedna ozbiljna knjiga za svakoga. Gde će da vas izgradi onako u jedan karakter koji je onako antički, kao što je to Jordan Peterson, koji hrli u životu, koji ide napred, koji je svestan života i svega što on donosi sa sobom. Svaka čast, odlična knjiga. Meni se knjiga, kad sam je prvi put čitao, i stigao sam negde možda na pola, i neka žena me pitala na Instagramu, kao, ti si dobar da je knjiga, i ja kažem ne. I nastavim da čitam dalje, i shvatim da u stvari nije moj odgovor bio da mi se ne dopada knjiga, nego sam prvi put u knjigama psihologije, o životu i tako dalje, naišao na ono negativno sa čim se susrećemo u životu. Jer obično su tako upakovane da ti da koristan alat, ali ti ne kaže da postoji zlo na svetu. Ne kaže ti da postoji patnja, ne kaže ti da postoje problemi, nego kao kako da rešiš te stvari. A Jordan je ono direktan, kao bez dlake na jeziku pod znacima navoda, jer ti direktno govori
da, postoji to, postoji druga strana, ali da moraš da prihvatiš drugu stranu da bi mogao da radiš. I onda sam shvatio kao da je samo taj kao neki, neka uznemirenost je bila u suštini dok sam je čitao, ali zaista knjiga koju ne možeš da pročitaš jedno. Moraš nekoliko puta. Ne možeš, da, da, da. Ono što je Jordan Peterson specifičan, to je jedan klinički psiholog, on je i profesor u Torontu. Njegova rečenica, life is suffering. To mu je čuvena rečenica koja odstupa od svih ovih 21. vek pozitivne misli i tako dalje. Onda Jordan Peterson izađe i kaže, life is suffering. Kaže, šta vam tu nije jasno? I onda napiše jednu knjigu koja je ono fenomenalna i tako dalje. I ovaj, on je baš važi za surovog realistu, za čovjeka da. Koji kao da je ispao iz antičke Grčke i ono stoicizma i tih stvari koje su vrlo direktne, vrlo okrutne i govore ti kako stoje stvari. I sve su tačne. Sve su potkrepljene psihologijom, naukom i tako dalje. Meni se to sviđa. Ne želim da shvatamo ovaj život kao tra-la-la priču i kao proleće, nego želim da ga shvatim kao sva četiri godišnja doba, da su zime surove, da su leta ovaj, onako blažena i dobra i život ima svoje uspune i padove i ako se mi ne pripremimo, da ako živimo iluziju, mislim da možemo da pobegnemo i da izgradimo sistem odbrambenih mehanizama koliko hoćemo koji nam neće doneti ništa dobro u međuljudskim odnosima, u jednom dana porodičnim odnosima, poslovnim odnosima i tako dalje. Da, da. Jeste tako. Mislim, kad izbegavaš te stvari, nekako baš me ta ideja o svemu tome da je sve to prisutno mi je bilo kao... Ja sam se prvi put možda i suočio sa tim stvarima, jer nekako kad je bila poplava, ja sam se okrenuo, ok, daj da vidim šta mogu da uzem iz ove situacije. I kad je bilo, ja se osjećam ono duplo izolovano ovde, jer niti imam kontakt sa vestima, ono što si rekao malo pre, to sam teo da ti kažem, kad sam malo pre zaboka, nisam mogu setim. Znači, bukvalno je to. Ja se osjećam kao, sinoć pričam sa Emirom, pre nego što sam zaspal, ja kažem, znači kao, osjećam kao neku dozu nekog malog straha s obzirom na činjenicu da nemam pojma šta se dešava oko mene i da nisam svestan toliko svega toga, jer kao, ne mogu da rešim. Moj najveći doprinos trenutno je, pored podcasta i snimanja, je da budem u kući, da se ne pomeram. I kao neću, iako sam imam manje od 65 godina, očigledno, i mogu da se krećem do 5 sati popodne, ali kao ne želim možda da izlazim, ne želim da budem... Kapiram. Ako mogu da spasem neću život tako što ću biti kod kuće, ja ću da budem kod kuće. Znaš? Društvena odgovornost, odličan doprinos. Pa to. I onda sam kao, uvek sam u tim teškim situacijama, ok, ajde da pronađem šta radi u ovoj situaciji. A kad sam čitao Jordana, prvi put sam shvatio kao, ok, postoje stvari koje neće raditi i kao moraš da se suočiš sa tim. Znaš, baš mi je to bilo kao... Shadows. Da, da. Preporuka knjiga za pitanje... Još jedna stvar koja je zanimljiva kod njega, koja je baš suro, to je najsuravija stvar koju je rekao, koju sam ga čuo. Priča o Carl Jungu i o senkama i o zlu u čoveku. U svakom čovjeku i da ga svi posjedujemo, da ga svi imamo. I kaže, primjera iz Auschwitza i iz Drugog svjetskog rata, kaže, da li ste vi svjesni, kao ljudska vrsta, kao čovečanstvo, da se desi Drugi svjetski rat i da ste vi Nemac i da ste vi pripadni kolektivne svjesti koje Hitler napravio i tako dalje i da ste najbolji čovjek na svijetu, da bi vi bili čuvar u Auschwitzu koji muči druge ljude i ubije. Znači, to su bili doktori, advokati, ljudi koji su, znači nisu glupavi ljudi kojim se možeš manipulisati, nego to je aristokratija bila koja se učinila neverovatno loša dela u ime čovečanstva. I to bi se vi uradili. Njegova pretpostavka je da bi to i ti i ja uradili i svi oko nas. Da nije bilo da se ti pobuniš i tako dalje. Znači to je jedan deo je bio strah, a drugi deo je bilo ono komforna zona, prihvatanja nove svesti i tako dalje, gde je normalno ti ubiješ nekog i mučiš, zašto je drugačije rase ili drugačije ideologije i tako dalje. Tako da je jako surova stvar i kad malo bolje razmisliš, kad se postaviš u tu situaciju, kada vidiš da kada sve pretpostavke uzmeš u okvir, da će ti biti porodica ubijena na početku pod pretnjama, strahom i tako dalje, znaš, to je neverovatna stvar da ti sebi priznaš čoveče, ono možda bi poklekao, znaš,
Da, da. Nije dovoljno pobeći, nije dovoljno se ubiti, ovaj, nije više život moj u pitanju nego moje porodice, prijatelji i tako dalje, sve što je opasnost. Tako da, neverovatna knjiga, sučavanje sami sa sobom, s ljudskom prirodom i ovaj, eto, dosta o njoj, dosta smo pričali. Bilo je baš jedno pitanje od onog lika. Da, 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 da. Bilo je pitanje od onog lika da objasnim svih 12 pravila života, mislim da bi trebalo to 2 sata pričati, ali zbog toga sam uzeo malo duže da pričam. Ali, okej, onda prelazimo i na naredno, koje je isto preporuka za knjige, znači definitivno proces prisutnosti, 12 pravila života, kod izuzetnog uma, nešto bi dodao? Bi. Ovo nije ta knjiga, jer sam poklonio tu knjigu, ali je pisac Dale Carnegie. Knjiga je, čini mi se, zove Kako pronaći sreću u životu i zaboraviti brige. E, imaš i to, tako? Na engleskom, proti isto. Znaš? Isto na engleskom. Da, pa zato što čitam na engleskom. Ali, kako ovaj... How to win friends and influence people. E da, to je ova knjiga, to je ova knjiga. Ali ja, bravo, to je to. Ali nisam rekao nju, nego drugu dela Carnegie-a, a to je kako pronaći sreću u životu i zaboraviti brige. Mislim da je tako, da me neko ne citira, znači poenta je ista. Knjiga koju ja kad sam čitao sam onako apsolutno bio posramljen naslovom. Znači ono, čitam na plaži ono kako pronaći zadovoljstvo u životu, kao da sam najnesretniji lik na svetu. Ali to je najpotrebnija knjiga danas u ovoj kriznoj situaciji se pročita. Dale Carnegie, Kako pronaći zadovoljstvo u životu i zaboraviti brige. Knjiga je napisana na principu koji je meni bio neverovatan. A to ima 3 sloja u svakoj priči. Prvi sloj je realna priča šta se desilo u životu. Znači, to izgleda ovako. Evo da ti dam jedan primjer. Postala je jednom porodica Miller, koja je otac izgubili, to jest muž i žena su izgubili ćerku. Ćerka je imala 4 godine, desila se bolest, izgubili su je. Uglavnom, upali su u neverovatnu depresiju zbog gubitka voljene osobe, što je normalno za ljudski mozak. Proveli su u toj depresiji mnogo vremena, oni su imali još jedno dete, a to je bio sin koji imao 6 godina. I sve vreme sin je tati vukao za rukav i govorio da izgrade maketu, da izgrade brod od makete. I on ga je konstantno odbio 6 meseci u velikoj depresiji, totalno van fokusa, razmišljao o gubitku svoje ćerke. I onda je posle 6 meseci rekao: čoveče, moram da vaspitam svoje dete, ajde da izađemo u susret i da napravimo tu čuvenu maketu, to jest brod od makete. Kad su pravili to, čovjek je otkrio da prvi put u tih 2 sata dok su pravili taj brod, da nije bio depresivan. I onda, to je jedna priča. Druga priča je psihologija moderna. Moderna psihologija glasi ovako, drugi sloj priče. Čovjek nije u mogućnosti da bude u isto vreme kreativan i depresivan. Uzmi da slažeš puzzle, uzmi da praviš maketu i ti si toliko fokusiran, pošto ti treba mnogo analitičkog mozga, visoka beta, talas, da ti nemaš vremena da razmišljaš o depresiji. Moraš da budeš u datom trenutku. I to ti je najbolji odbrani mehanizam. I onda o tome, treći sloj, šta su rekli velikani? Marko Aurelije, Papa Benedikt III, koji god. I tako se priča prožima u 3 sloja koje neverovatnih priča ima iz života, neverovatnih podataka iz moderne psihologije i neverovatnih citata velikana koje su rekli isto tu stvar, samo je psihologija moderna onda objasnila kroz neurologiju i kroz psihologiju i tako dalje. Tako da vrlo važna priča za knjiga za ove situacije. Ne znam da li si pročitao to. Nisam, tu nisam i definitivno ću se baciti. A baš sam teo ti kažem šta nam se dešava s knjigama. Sad, znaš, kada si izvadio Dale Carnegie, bio sam u pozoru, stani, znaš. Da, strašno. Ne, mislim, to je ono, malo je reći, ono, veliki umovi razmišljaju, šalim se, mislim, ego dole. E, čekaj, kad pričamo o ego dole, tu dolazi sledeća knjiga, Osho, čuveni prazan čamac, jedna knjiga idealna koja... Idealna za ovo doba. Koja je idealna za ovo doba, koja je moja najteža knjiga koju sam pročitao, to je Suočavanje sa mojim egom. I neverovatna borba dok sam ovu knjigu čitao. Ja sam bio sportista, sport ti gradi 2 stvari, a to je kompleks i ego, koji su neverovatno moći za uspeh u životu i ambiciju. Ali opet, koje su za međuljudske odnose, za odnose sa ljudima oko sebe,
nekad, ako je nekontrolisan ego, dosta loša situacija, loša stvar. Ovo je knjiga s kojom sam se borio par godina, bukvalno pročito sam i mislim da sam našao balans u tom egu, da sam ga dosta, ko me zna, zna da sam pre 5 godina imao ego, recimo, na nivou 100, a sad imam, recimo, na nivou 50. A opet ga imam, ali je mnogo kontrolisaniji. Tako da to je knjiga koja je to uradila, koja je zaslužena za to. Ošo, susret... ne, Ošo... Susreti s ništavilom, prazan čamac. Prazan čamac, dobro. Da. Njegova glavna filozofija, to je budizam klasični, je ako ti isprazniš svoj čamac i ako se sudariš sa drugim čamcem, jer gde drugi čamac udari, gde je neki putnik, taj putnik nema sa kime da se svađa i on ne može da, to je susret sa ništavilom, i on mora samo da nastavi svoj put bez remećenja tvog puta uopšte. Znači ti ako isprazniš tvoj čamac, ti zacrtavaš svoj put, ne može ništa drugo da te remeti. E, to je osnovna filozofija budizma, gde ti, tak, mislim, ti si u paraleli neki sa tvojim egom, znači ako isprazniš svoj ego, tebe više ne mogu da remete stvari koje su pune ega, jer imaš svoj pravac i ništa te ne interesuje. Znaš. A ljudi će te zaobilaziti sa njihovim spoticanjem samo zato što te više ne vide. Aha. Zanimljivo, zanimljivo. Da, da, dobro zvuči. Teško za 21. vek. To je teško za 21. vek. Da, vrlo opasna knjiga. Ne znam koliko, kad je neko spreman, može da je pročita, ali dosta je opasna. Ali knjiga i dođe. Knjiga i dođe do tebe onda kad možeš da je čitaš. Jako, ovo je najbitnija stvar koju smo danas čuli u podcastu, upravo to. Znači, knjiga te nađe sama. Knjiga te nađe sama, ne samo knjiga, nego ljudi te nađu sami, svet oko tebe te nađe sam, ljudi, to je ono što ja govorim mlađim ljudima, opustite se, uživajte u trenutku, uživajte u sadašnjem životu, sve će vas naći u pravo vreme, u prava lekcija će vas naći u pravo vreme, devojka će vas naći u pravo vreme, prijatelji, sve će vas naći u pravo vreme, vaš jedini zadatak je da sada budete dobro. A kad kažem budete dobro, to je u rečima neke kvantne fizike, da budete na dobroj vibraciji i frekvenciji, da se podesite dobro, da bi vi privukli dobre stvari, to jest na istoj frekvenciji u vašem životu. Znači, vaš jedan jedini zadatak je da sada budete dobro. I da se opustite za budućnost i tako dalje, jer ćete onda da je formirate na mnogo dobar i zanimljiv način. Da, da, potpuno se slažem. Baš je ovo dobro, sa što si rekao. Baš. Imamo i pitanje kako je izgledao tvoj proces prihvatanja i voljenja sebe i šta je bilo najteže na tom putu? Ja bih te pitao šta je bilo najteže na tom putu? Pa znaš šta, najteže na tom putu je kada osvestiš da si izgubio negde u tom putu ljubav prema sebi. To je da se suočiš da u stvari ne voliš sebe. Tako je. Ne da ne voliš sebe, nego da si dosta izgubio ljubavi prema sebi. Ne znači to da si stvorio mržnju, nego da si izgubio ljubavi. Mržnja nije nedostatak ljubavi. Mržnja je posebna emocija. Znaš šta, svi se rađemo sa nekim, sad sa određenom količinom ljubavi prema sebi. Znaš, mi uopšte nismo svesni toga dok je ne izgubimo. Kad izgubiš ljubav prema sebi, onda je dosta teška situacija i dosta ti treba puno da osvestiš da ti se to desi. Kada osvestiš da se to desilo, onda sledeća stvar koju osvestiš je zbog čega se to desilo. To se dešava i gubljenjem sitnih bitaka svakodnevno. Ti kada nemaš energije i vremena u životu da se baviš sa svojim bitkama, da se zauzimaš za sebe, onda počneš polako da gubiš bitke. To je totalno onako se radi u komfort zoni i to je guranje stvari po tepih, koje te sustigne sa tim saznanjem da si se izgubio negde, da u stvari si izgubio ljubav prema sebi. Kada to osvestiš, to ništa strašno nije. To će se dešavati meni još 5-6 puta u životu, svakom od nas. Ja sam samo čovjek koji priča o tome otvoreno. Onda je kad saznaš šta, kako se to desilo, isto toliko bitaka koliko si izgubio, moraš ponovo da dobiješ. To su sitne bitke na svakom
na nivou. Jedna od tih bitaka je upravo ova, da treniram u pola jedan, zato sam rekao taj dan da ću trenirati, da ispunim nešto, da pitam nekoga kako je, zato što sam to taj dan planirao i zato što je to ljudski i tako dalje. I tu sam bitku pobedio. Morate da pobeđujete svoje male bitke, a ne da ih gurate po tepih. Morate da konstantno to radite zbog ljubavi prema sebi. Jer ako izgubite ljubav prema sebi, izgubit ćete voljene osobe oko sebe. To nije više psihologija, to je prešlo u naučni domen. To je dokazano. Drugačije vibrirate, drugačije imate frekvenciju i ako ne volite sebe u nekom smislu, ne mrzite, nego smanjite ljubav prema sebi, tako ćete i privlačiti ljude koji su isto to uradili. Tako da jako je bitno osvestiti. Ja imamo vremena da osvestimo mnogo stvari sad u ovom kriznom periodu. I sad se u stvari grade ovakve stvari. Pobeđujte svoje svakodnevne male bitke, zavolećete sebi, a to je najbolji osjećaj na svetu. Taj osjećaj je kad se probudiš ujutru. E, ljubav prema sebi izgleda ovako. Probudiš se ujutru i kažeš, ja ne mogu da verujem, čovječe, probudio sam se, imam ceo dan. Ne, znači, naježio, idem ulicom, slušam muziku koja je neverovatna i osjećaš se previše dobro. Znači, to je ljubav prema sebi. To je ono, volim sve što ja radim i sve što volim, ja volim. Meni je to ekstremno cool. Meni to ekstremno pričinjava zadovoljno. Srećnim, zato što sam to ja doživio na taj način. To je ta ultimativna ljubav prema sebi i kada to postigneš, to je put u jednu drugu dimenziju tvoje budućnosti. To je veliki put u drugu dimenziju budućnosti koja je mnogo bolja i koja privlači mnogo, mnogo lepe stvari. Tako da je mnogo bitno suočiti sa sobom, oceniti gde si, šta si, kakav si, da li si se izgubio malo na tom putu ili nisi, tu su znakovi pored i simboli koji ti govore to. Govore ti lični osjećaj sam prema sebi, dovoljno je samo zapitati se, pogledati se ogledalo, biti realan i biti direktan sam sa sobom i oceniti to i popravljati, trenirati to. Sve je stvar treninga, sve je stvar pobeđivanja tih malih bitaka i jednom kad budete to vratili, ako ste izgubili, ako ocenite da ste izgubili, onda ste vidjeti koliko je to neverovatan osjećaj, spektakularan, što kaže Srki, je živeti uopšte nešto, bilo šta raditi i sve vas čini nekako neverovatno sretnim. To je ultimativni hormon sreće i preporučujem svima koji su, ajde, prepoznali se u ovoj moji priči da bi mogli tako nešto da urade i da to na neki način vrati. Jer mislim da je tu suština. Da, ovo je sad i tačno se nadovezuje na ono malo pre kad si rekao malim pobedama, odnosno kao budi okej sa tim ako ne izvršiš tu pobedu, budi blag prema sebi. Ne mogu budeš grub prema sebi. To mi se mnogo dopalo, malo pre si rekao kao nema veze, zadaj se o sebi, ali ako ne uradiš sve je okej. Znaš, kao sad imaš vremena, moći ćeš i sutra to da uradiš. I to je jako važno. Ima jedna priča, ajde sad malo da idem u fitness smeru, ipak sam fitness trener i o tom je celo poreklo toga. Ima jedna zanimljiva priča, a u stvari opet nije toliko fitness priča koliko je psihologija, viš, ne da mi da odem u fitness vode. Kaže ovako, to je zanimljiva sad priča, pogotovo za ovo vreme. Ako se hraniš loše, udebljaćeš se. To svi znamo. Kaže ovako, ako se hraniš loše, ako se hraniš dobro, ali ti to pravi stres i konstantno razmišljaš o toj torti, o toj pici, o tom bureku i tako dalje, opet ćeš se udebljati. Imaš konstantan stres misli. Misli su ti usmerene, proizvode određene biohemijske reakcije koje te utiču na gojaznost i opet ćeš se gojiti. A ako jedeš loše i nagradiš se, zaslužio sam to. Bio sam dobar, otrenirao sam dobro, uradio sam nešto dobro za sebe. I na taj način prihvatiš to kao nagradu. Biće ti mnogo manji efekat gojaznosti. Misli su čudo. Čudo. Najgore su rezultati koje je eksperimentalna grupa bila, koji su jeli dobro, a razmišljali, kajali se. Imali su neverovatan nivo kajanja, što su to pojeli,
znači nešto, ne, što nisu pojeli nešto ovaj loše, to je bilo katastrofa rezultata. Znači oni jedu sve dobro, ali razmišljaju o tome, jaj, koliko mi nedostaje, jaj, sad samo jedno parče pice pojeo, ili kako bi mi nedostalo ono slatko nešto da uzmem, da pojedem celu čokoladu. To je nevjerovatno. Tako da, ovaj, sad sam se malo izgubio šta sam pričao prethodno, ovaj, da sam napravio paralel tim, ali ovaj, mislim kad premotamo ovaj snimak da će imati smisla. Ne, definitivno da ima smisla da treba da budeš u skladu, da je sve okej. Okay. I dopada mi se, mislim, tvoje fore u balansu je pokrenulo sve nas, da razmišljamo o svemu tome. Tako da mislim... Sad vidimo koliko je to, ovaj, koliko je to bitno. To je ono Aristotelova zlatna sredina, fore u balansu je u stvari priča o homeostazi, o biti u balansu sa organizmom, sa ćelijama, osjećati se dobro. Iz tog dobrog osjećaja onda možeš i da treniraš, onda možeš i da radiš na sebi, onda možeš da živiš kao što treba da živiš, da doživljavaš mali stres i da se adaptiraš na to. Ljudi koji su u stresnoj situaciji kao što je ova i prihvatili tako sa pogledom, sa atmosferom tog nekog razmišljanja lošeg, ovaj, oni nisu u homeostazi, oni nisu u balansu, njihove organizam i ćelije rade protiv njih trenutno, to jest nikad organizam ne radi protiv tebe, nego radi na očuvanju tebe. A onda tvoja fabrika proizvodi te loše proteine i onda ti ne radi na izgradnji imuniteta jer nema vremena i nema energije, jer je preokupirano tvojim sačuvanjem, egzistencijom, a ne tvojim obnavljanjem i građanjem imunog sistema. Da. Evo sada nadovezuje se pitanje. Oliver je pitao kako odbaciti nepotrebne misli koje nam se vrzmaju po glavi. S obzirom da se sad ovo nadovezuje da treba da budeš u balansu, u skladu, da misli stvaraju i tako dalje, kako da se oslobodi, kako se u stvari ti oslobađaš, ako tako bi mislim? Jednostavno, prva stvar je osvješćivanje. Znači, kad osvijestimo nešto, recimo, kad osvijestimo, ja pogledajte moje predavanje, ja sam u tome držao celo predavanje. Kako misli, okolina, san, fizička aktivnost, ishrana i potrebe utiču na kvalitet i dugoročnost života. Vrlo predavanje ima veze sa koronavirusom koji je adresiran naš imunitet. Znači kako naše misli, okruženje, da ponovim, san, fizička aktivnost, potrebe utiču na naše zdravlje, naš imunitet, na funkcionisanje naših ćelija. Kada mi osvestimo i kad ja tebi kažem, e ok, vidi ovako, misao te čini bolesti, ja sam te osvestio. Svaki put ti, ako si normalan čovjek kao što jesi, kada razmišljaš loše, ti ćeš sebe da uhvatiš u tom. Ja sad svaki put kada imam neku situaciju gde, jao, korona, ja kažem ovako, aha, zato što sam osvestio pre toga, ček polako. Aha, to je misao, to je loše, utjecaće loše na moj imunitet, loše na moju genetsku ekspresiju, znači loše na moju budućnost. Aha, čekaj, imam alat, sad ću da razmišljam o nečem drugom, o nečem skroz drugi fokus. E, to mi je moj alat jedan jedin. Znači, ja sam to osvestio, tako što sam objasnio, ja sam naučni tip, meni treba takvo objašnjenje. Znači, meni treba da neko objasni na biohemijskom, neurološkom, genetskom nivou da to nije dobro. Ja to jednom kad znam, ja svaki put se uhvatim u tome. To je ono, nemoj da razmišljaš, čekaj, pa hoćeš da napraviš to sebi loše? Pa nećeš, mislim, racionalan si čovjek, razmišljaš, ne želiš sebi loše nego dobro. Aha, stop sa tim mislima i čekaj, ajde da mozgu neki drugi zadatak. Ajde mu dam zadatak, e ok, ajmo nešto zdravo, nešto smešno, da prebacim u komediju neko. Prebacim u komediju, nasmijem se, razvučem kez, napunim se hormonima sreće, ja sam zaboravio već tu misl. Evo, odličan alat koji sam upravo dao tom, se Oliver zove. Znači, Oliver svaki... Janović. Oliver Janović, svaki put kada uhvatiš sebe, evo sad si osvješćen, kada uhvatiš sebe u lošoj misli, ti to prepoznaj, to je prva faza. Prva faza je prepoznaj to, a druga faza je skreni fokus na nešto dobro. I to je to. Znači, eto, ukucaj vicevi na YouTube. I sad pogledaj par viceva, dva, tri, umri od smeha i ti više nisi u tom, tvoje ćelije se nisu reorganizovali na tu misli. To je nestalo.
mislim da je dovoljno dobar. Ima ona, ja volim one naše stare mudrosti. Znaš, ima ona jedna kad kaže ko peva zlo ne misli. I to je malo pre kad si pričao, to je stvarno naučno dokazano, ti ne možeš da misliš zlo dok pevaš. Ne možeš da imaš drugu misao dok pevaš. Znači, ako pevaš pesmu u sebi, znaš kao? To je to. Tako da... Ja pevanje koristim za mnogo stvari. Ja pevanje koristim pre svakog mog predavanja. Ja pre mog predavanja, ja na putu do tamo, ja uvek pevam. To mi je stvar koja me opušta, fokusira, ima nešto u tome. Ono što si ti rekao, to su sve naučno zanimljive činjenice koje možete da koristite svakodnevno. Evo, to ti si dao još bolji alat nego ja. Znači, pomisli nešto i okej, ajde, možeš da ukucaš neki vic, možeš da pričaš nečem drugom, možeš svoj mozak, ti tvoj mozak možeš da kontroliš. Mi kad preuzmemo volan, koji se zove naše misli, mi postajemo gospodari univerzuma. Mislim, sad sam tako rekao, jer ima moć, ono, ali to je stvarno tako. I mnogi, ima mnogo alata, pevanje, preusmeravanje misli u nešto skroz drugo, treće. Tako da, moram sad da te pitam, nije vezano za pevanje, ali vezano je za pesme. Šta slušaš kad treniraš? Znaš šta? Ja znam, zato i pitam. Da. Pre sam slušao sve i svašta. Ja sam čovjek koji je jako specifičan što se tiče muzike. Ja sam, mislim, muzička enciklopedija koji sam najspestraniji tip na svetu. Znači, ja sam vrlo emotivan generalno, to je mi karakterna osobina i ja u skladu sa raspoloženjem slušam određenu muziku. I veoma i mnogo više volim balade, recimo, ili sporu muziku od brze muzike. Nikad nisam razumeo ljude koji, pusti nešto brzo da se zabavimo. Ja sam uvijek bio, brate, tu nema emocije, razumeš? To mi je tra-la-la previše. Meni je to tra-la-la, udri brigu na veselje i ne mi to dubine. Ja volim, znaš, i uglavnom sve je to okej dok nisam upoznao Srđana. Gde je on meni rekao, čekaj polako, kakvu to muziku slušaš dok treniraš, pusti muziku pod određenoj frekvenciji zbog leve i desne hemisfere, zbog preuzbuđenosti tvog nervnog sistema, zbog reorganizacije ćelija, bit će ti mnogo veći efekti na treningu. Ko hoće malo više o tome da sazna, neka kontaktira. Srđan Zirojević, koji baš priča o takvim stvarima i ja sam to počeo da praktikujem i primenjujem. Imao sam čak periode ja da slušam klasičnu muziku dok treniram i sad sam vidio da je to u stvari dobra stvar, ali još bolje je stvar muzika pod frekvencijom koja trenira i naše moždane talase i koja nam poboljšava taj stres da bude optimalan, da bi adaptacija bila taman za naše napredovanje. Samo ću tako da kažem, pa kome razume. Strava. To je to. To sam htio, zato što kad si mi rekao da slušaš klasičnu muziku, ja sećam, tad smo pričali, ja ti kažem, ja ne mogu slušati nikakvu muziku, mene to zbunjuje. I ako sam u teretani, ako sam sam, kad sam išao u teretanu, ja sam bio u zonu ono kao, urke, ugasi to, ne moraš, kao, pošto ni on ne može da sluša ceo dan, sedi tu čovek, ali kao, to mi smetalo. Tako da mi se to baš dopalo kao tema. Završavamo, verovo ti ili ne. Ja nemam ošte okvir koliko je prošlo, ali mislim da je negde više od sat vremena prošlo, a? Šta misliš ti? Ne znam ja, pravo ti kažem. Ne mogu ni da proverim, da znaš. Da. Ne vidim. Pa pogledaj negde koliko je sati. Svanulo je. Svanulo je. Kakav sam ja stvarno, vidi, gledam oko sebe, jedan sat mi ne radi. Jedini sat mi na telefonu, 5 do 8. Pa to je sat tipa vremena, ajde kažem, smo krenuli u pola 7. Od prilike, da. Je li imaš nešto što bi želeo da dodaš? Imam. Pored toga što sam stvarno ponosan što mogu da doprinesem nešto u ovoj situaciji, to je što sam napravio besplatne online programe za ljude koji je 5 treninga u dvonedeljnom ciklusu. Sad snimam novih 5 treninga, mnogo se ljudi zakačilo to, napravio se jednu zdravu, pozitivnu zajednicu gde se nadopunjujemo, to su treninzi skroz bez rekvizita za malo naprednije vežbače. Sad svi izbacuju treninge i baš mi je drago što vidim kakvoj sam ja zajednici
u zajednici trenera, koji su u ovom periodu jako bitne ličnosti, jako bitna profesija u ovom trenutku i jako odgovorna profesija, biti personalni trener, baviti se fitnessom, well-being, čovečanstvom, generalno, i jako mi je drago i bukvalno ono, srce mi je puno što mogu da prinesem nešto i da dam takav neki alat besplatan ljudima da prate. Druga stvar koju pripremam kao moj doprinos je fitness preduzetništvo, to je predmet koji ja predajem već 5 godina na fakultetu, to je predmet koji sam ja napravio, izabrao ga i izabrao da se bavim time, a to je predmet koji se bavi kako jedan personalni trener da napravi poslovanje od ovog prelepog posla, kako da brzo i efikasno stekne klijente i da time pomogne zajednici, čovječanstvu, svetu, kako god hoćemo, ako hoćemo u tom smeru. I mislim da će biti mnogo potreban ovaj online kurs koji pripremam, da treneri ponovo stanu na noge, da preuzmu ponovo kontrolu nad svojim životom, da se materijalno obezbede, jer živimo od ovog posla, ovo je vrlo odgovoran posao koji i tekako može sad da znači i da znači u periodu koji dolazi kad se ova situacija završi. Tako da imam 2 nivoa kursa. Prvi je kako brzo doći do 20 plus klijenata, a drugi je self-branding, izrada web sajta, kako, how to make money on YouTube, kako funkcionišu algoritmi na društvenim mrežama, LinkedIn, Instagram, Facebook. Jako je zanimljivo i jedva čekam da ga završim. Imam partnera u svemu tome, čovjek je iz sveta. Upravo ovo što sam ja rekao, self-branding, čovjek je radi aplikacije, radi sajtove. Jako je na ozbiljna ličnost i velika mi je čast što sarađujem sa njim. Pozdravio bih ga u ovom trenutku. Krešo, pozdravim te. Ja radim svoj deo posla, koje je moje to predavanje. Ja sam personalni trener iz mog iskustva, iz iskustva knjiga koje sam pročitao o tome i mislim da će biti fenomenalan kurs koji će pogotovo posle ovog perioda pomoći kolegama, trenerima da uspostave svoje poslovanje, da naprave stabilno poslovanje, da naprave pasivne prihode, da izgrade se kao brand i da imaju uticaj i autoritet u fitness svetu. Strava, ostaje sam bez reda. Ja čekam još da nastaviš. Ne, to je to. Mislim da su to 2 doprinosa koje ja pripremam u ovo vreme i vredno radim na tome. Jako mi je dobro što sam aktivirao ljude da rade ove treninge. Imam mnogo sjajnih izveštaja i to je moje gorivo. To je moja motivacija. Čovjek mi napiše, ej, hvala ti puno. Na ovome odradio sam trening, tako i tako se osjećam. Onda mi razmenimo par rečenica, podelimo iskustva. Meni je to bukvalno gorivo za ovaj period. Mislim da svako treba da nađe neki doprinos koji trenutno daje zajednici, jer je to prelep osjećaj i to je u stvari društvena odgovornost. Kad je ispunjavaš, osjećaš se sjajno. Kad se osjećaš sjajno, čuvaš imunitet i onda ti koronavirus ne može ništa. Sjajno. Tako da svi treba da napravimo doprinos. Hvala ti puno. Puno ti hvala na ovom razgovoru, mi se družimo uskoro ponovo, ovaj elektronski digitalni 5, to je to. To je to, vrati. Hvala ti puno i vidimo se uskoro. Vidimo se, ćao se.